Molim vas za razumevanje, poslanik Saša Radulović. Nema replike. Odlučila sam da zatvorim ovaj krug i Saša Radulović ima reč. Ama ne valja kad dam reč, kad ne dam reč, stvarno, kao u kafani, šta god da uradim, utući ćete me. Vreme 20. Poslaniče, vraćam vam vreme, dakle ponovo ću, sad ću da vas isključim, pa ću ponovo se prijavite da krenemo od nule. Počnimo iz početka. Poštovani građani, dame i gospodo, evo upravo je ukinut prenos na RTS-u. Tako da je ovo jako interesantno. Prenos je prekinut, a ne ukinut, kad je govorio mandatar Aleksandar Vučić, a ne kad ste vi počeli da govorite. Nemojte od sebe da pravite žrtvu. Ja ne pravim ništa, uzeli ste mi reč kad je bio reč bez ikakvog osnova. Niko vam nije uzeo reč i nemojte da obmanjujete javnost. Šta je razlog za to uzimanje reči kad sam imao vreme. Da ponovim, poštovani građani Republike Srbije. Kako vreme? Dame i gospodo, ekspoze koji smo dobili je imao... Poslanici, molim vas samo malo, evo, poslanik Radulović traži apsolutno vašu pažnju, ako je to moguće. Da li predsedavajuće može red da uvede u Skupštinu? Pa ne, ali ovo je nešto što će građani videti. Ali govorite, čujemo vas. Ja vas molim da uvedete red. Ometanje nije dozvoljeno. Nemojte da se obraćate poslaniku, pričajte nešto između sebe, nemojte, molim vas, poslaniku se obraćate, ako već takva situacija. Hoćete da govorite, nećete govorite? Da li je cilj da se sprečim da govorim, ja vas molim da uvedete red. Šta da sprečim sad? Dobacivanje nije dozvoljeno. Mi nismo ni reč dobacili do sada. Znači, ekspoze koji smo dobili je imao 68 stranica. Pre dobili smo ga praktično na dan održavanja sednice. Ja razumem da praksa u prošlosti takođe nije bila da se dostavlja ekspoze na vreme. Takođe, nekako su na brzinu uvek pravljene sednice Skupštine gde se diskutovalo o vladi. Međutim, ja se nadam da se i mandatar slaže da se tom praksom treba da prekinemo. Odnosno, da se ne vadimo na to što je bilo ranije, nego da radimo ono kako treba da se radi, a to je da se sednica zakaže na vreme, da se ekspoze dostavi, da bi mogli normalno o tome da razgovaramo. Ja se nadam da se oko toga slažemo i da će ta praksa biti uspostavljena. Tokom očekivanja vlade slušali smo o tome da je napisan od mandatara 450 stranica ekspozea na karo papiru, kako je to rečeno, pisano rukom. Mislim da ne bi ispalo pred građanima da ovo nije istina, da bi mandatar trebao da pokaže tih 450 stranica, da bi građani videli da se to zaista tako desilo i da mandatar zaista na karo papiru pisao tome. Ekspoze je vrlo sličan ekspozeu koji smo imali pre dve godine. On je pun detalja, pun raznih brojeva i praktično puno obećanja, i ako se vratimo na dve godine nazad, vidimo da mnoga, odnosno većina od njih nije ispunjena. Recimo, pomenut ću samo jedan interesantan detalj koji se ponovo pojavljuje sada, to je zakon o poreklu imovine. Mandatar je obećavao taj zakon 2012. godine, pa smo onda takođe negde sredinom 2015. godine čuli da će do septembra biti urađen. Čak je bio javni nalog tada ministru finansija da to uradi obavezno tamo negde do 15. septembra. To se nije, nažalost, desilo.
Ono što, o čemu treba da razgovaramo, mislim, taj ekspoze je zaista veliki, ali treba da razgovaramo o strateškom pravcu za Srbiju. I mandatar je pomenuo da on misli da je ovo jedini put, odnosno da je ovo najbolji put za Srbiju, ovo što je napisao u samom ekspozeu, i mi se naravno sa tim ne slažemo. U izlaganju tog ekspozea on je govorio o mnogim, mnogim detaljima. Naprimjer, mi se slažemo da su klozeti važni. Oni jesu važni u našem društvu, ali to nije posao za mandatara. Posao za mandatara je da obezbedi da sistem radi, da škole rade, da u tim školama imaju ljudi koji su u stanju da vode računa o klozetima. Kao što, na primjer, davati ćebad ljudima iz helikoptera kad je poplava je jako važna stvar. Međutim, to nije posao za premijera. Jel? To je posao za spasilačke službe. Nije posao, odnosno posao premijera je da stvori sistem u kome spasilačke službe rade. Takođe, kad je bilo spašavanje deteta u Feketiću, to takođe nije posao premijera. Posao premijera je ponovo da spasilačke službe rade. Pa kad vidimo spasilačke službe da rade svoj posao, onda nam to znači, a mislim da ćete se složiti sa tim, da sistem radi, a onda to znači da premijer radi svoj posao. Posao premijera je sistem. Slično, tokom izlaganja ekspozea, govoreno je o građevinskim firmama koje ne ispunjavaju rokove itd. i mandatar je rekao da će se lično postarati da se to desi. Ni to nije posao mandatara. Znači, ima ministra, a ministar ima firme, ima službe koje treba tim da se bave. Kad vidimo da se putevi rade, da se rokovi poštuju, onda znamo da je mandatar napravio sistem, da taj sistem funkcioniše i onda znamo da premijer radi svoj posao. Čuli smo dosta od toga i o problemima, odnosno problemima sa građanima Srbije. Izvukli smo neke klipove o tome gde je mandatar u više navrata govori o tome kako su građani Srbije izgleda lenji ljudi. I da moramo da naučimo, odnosno da građani moraju da nauče, da ne budu više lenji, nego da se ugledaju na neke druge građane koji po svetu koji nisu lenji. I sve probleme za koje smo čuli u ovom ekspozeu, našli smo dva krivca kako je to mandatar izložio. Jedan su naši lenji ljudi, a drugi je da su krivi oni od ranije. Znači da je kriva ne ova prethodna ili predprethodna vlada, nego vlada od pre toga i da je uvek neko ranije kriv. Ja mislim da bi konačno trebali da uspostavimo praksu u Srbiji, da se preuzima odgovornost kad neko postane premijer, da nakon toga nosi odgovornost tog posla, da se ne vadi na one šta su radili ranije, nego da popravlja te stvari i da konačno imamo tu praksu da se to tako radi. To se zove preuzimanje odgovornosti. Što se tiče građana Republike Srbije, naši građani nisu lenji i oni to znaju. Građani Srbije nisu ni pametniji, ni gluplji od drugih građana u svetu. Nisu ni lepši, ni ružniji. Građani Republike Srbije su, kao i svi građani u svetu, i pametni, i vredni, i radni. Velika razlika je u sistemu, u stvari. Kod nas je iskrivljen sistem, a recimo u Nemačkoj je sistem kako treba. Taj sistem u Nemačkoj pomaže, odnosno dobar je za pristojne, pametne i radne ljude. U Srbiji je sistem iskrivljen, gde za one koji su pristojni i koji zarađuju novac svojim radom, sistem je uzbrdo, a za one koji uđu u političke stranke, sistem je nizbrdo. To je centralni problem Srbije. Racionalni ljudi onda traže liniju manjeg otpora, pa rade jedino ono što im je dostupno. A to su dve stvari. Ili beže iz zemlje, ili se učlanjuju političke stranke i tako dolaze do posla. To je, nažalost, sadašnjost u Srbiji. Mi više od 10 godina imamo ekonomsku politiku koja se bazira na stranim investitorima kao spasiocima. I tu priču o spasiocima govorimo već toliko dugo. Ako se osvrnemo oko sebe, vidimo koji su rezultati te strategije, odnosno koji su rezultati takve ekonomske politike. Ona je duboko pogrešna i u stvari u tome jeste glavno razilaženje.
imamo političke razlike oko toga koji je način da Srbija izađe iz krize u kojoj se danas nalazimo. Mi kažemo da je centralni problem Srbije partokratija, odnosno partijski parazitski sistem koje su partije napravile za sebe. U stvari, u našoj zemlji partije su za sebe napravile svoju državu. Znači, ne naša država u našoj zemlji, nego njihova država u našoj zemlji. Te partije su za sebe napravile čitav jedan sistem partijskog zapošljavanja, koji je rastao tokom vremena, sad je gori nego ikada. To građani Srbije jako dobro znaju. Jako dobro znaju da bez partijske knjižice ne možete da dobijete, odnosno da dobijete radno mesto, da ovo ne važi samo za javna preduzeća, ovo važi čak i za kulturne ustanove. Evo, recimo, pogledajte Niš ili Novi Sad, gde dolaze ljudi bez ikakvih kvalifikacija na čelo tih institucija. Znači, partijsko zapošljavanje vam je kada partijski kadrovi, uglavnom sa kupljenim diplomama, sa izmišljenih univerziteta, dolaze na izmišljena administrativna radna mesta. Mi u Srbiji nemamo u javnom sektoru višak lekara, nemamo višak prosvetnih radnika, nemamo višak, recimo, radnika u komunalnim preduzećima koji rade na terenu. Mi imamo višak partijskih kadrova koje sede u kancelarijama, primaju plate za nerad. U celom javnom sektoru, proširenom javnom sektoru u Srbiji, zaposleno je 700.000 ljudi, preko 700.000. Ovo uključuje javna preduzeća i društvene firme. U tom javnom sektoru imamo oko 15% partijskog viška, koji nas na godišnjem nivou košta 1 milijardu evra. Fiskalni savet je objavio izveštaj u kome je rekao da je na penzijama vlada 2015. godine uštedela, mi kažem uzela od penzionera, 20 milijardi dinara, to je 180 miliona evra. To nije uzrok deficita, to nije problem deficita, to što je uzeto od penzionera, radi se o 180 miliona evra. Problem je ova milijarda partijskih kadrova. Druga stvar, imamo veliku korupciju u zemlji koja je nastavila. Verica Barać je svojevremeno govorila da je centar korupcije u državi Vlada Republike Srbije, da od toga sve potiče. Verica Barać je, da vas podsjetim sve, heroina srpske političke scene, koja je govorila o pljačci Srbije kad niko drugi nije smeo, govorila o pljačkaškoj privatizaciji, svemu što se u tome dešavalo, pokrenula 24 sporne privatizacije, imao sam čast i privilegiju da joj pomognem u tim predmetima, radio sam posle i sa tužilaštvom i policijom na tim predmetima. U sva 24 predmeta smo pronašli sve što je tvrdila Verica Barać. Ti svi predmeti su zatvoreni i završili u fioci. Kasnije i Savet za borbu protiv korupcije izbacio izveštaje koje govori o tome da su svi ti predmeti skrenuti. Znači, ni jedan nije završen onako kako je to Verica Barać napisala. Ja sam lično se uverio da ono što je pisala u stvari istina. Odnosno, našli smo to zajedno sa divnim inspektorima policijskim radnim grupama koje su formirane na tim predmetima. Kako rade subvencije kod nas? Evo, ispričat ću dve stvari koje smo otkrili u Ministarstvu privrede dok sam bio ministar, koje pokazuju u stvari gde je deficit. Prvi se tiče Fonda za razvoj. Iz Fonda za razvoj je bačeno 2 milijarde evra našeg novca. I tražili smo na početku izveštaj od direktorke Fonda za razvoj da vidimo kome su dali te kredite. Napisala izveštaj u kome rekla da je dodeljeno preko 20.000 kredita i da od tih 20.000 kredita računa vodi 61 zaposleni. Znači, sistem je bio napravljen da ne može da funkcioniše. Ja sam to zaustavio kako se pljačka novac tamo. U proseku se krediti daju na 5 godina. U prvoj godini svi vraćaju kredit, u drugoj godini pola vraća kredit, od treće godine nadalje niko ne vraća kredit. Ovo su 2 milijarde evra našeg novca i krediti su se delili po partijskim linijama i uz njih obično ide korupcija, odnosno partijski reket. Imali smo privrednike koji su dolazili u Ministarstvo privrede i govorili da im je traženo 30% reketa da bi dobijali te subvencije. Druga priča se tiče subvencija po radnom mestu. Ispričat ću priču o Vršačkim vinogradima. Vršački vinogradi su trebali da budu privatizovani 2013. godine, pre nego što sam postao ministar. U februaru je rađena procena vrednosti imovine. Procenili su da imaju zalihe vina vredne 5 miliona evra i ukupnu imovinu
vrednu 17 miliona evra. To je bila procena vrednosti imovine Vršačkih vinograda. I onda negde u julu, avgustu mesecu, Dinkić je predložio vladi 2013. godine, vlada usvojila jednu uredbu po kojoj na licitaciji ako se pojavi jedan zainteresovani, ako ne digne ruku, odmah cena ide na pola. Ako ne digne ruku niko na toj drugoj licitaciji, ide odmah treća, gde je početna cena trećina. Tako se pojavio jedan kineski investitor koji je odćutao prvu, odćutao drugu licitaciju i kupio Vršačke vinograde za 5 miliona evra. Odnosno, trebao da kupi zato što smo taj ugovor posle raskinuli. E sad, da pogledamo malo, da se obračunamo. Znači, plate 5 miliona evra, dobiju zalihe vina vredne 5 miliona evra i opremu, objekte i zemljište za dž. To je bio dio. I ovo nije sve. Pored toga, svi zaposleni u Vršačkim vinogradima su trebali da dobiju otkaz, pa da država plati otpremnine, pa da nakon toga taj investitor zaposli iste te radnike i dobije subvenciju od 6.000 evra po radnom mestu. Ako mislite da ovo sve tu se varate, kad su procenjivali Vršačke vinograde u februaru, nije bilo grožđa na čokotima. Do septembra poraslo grožđe, grožđa vredan oko 5 miliona evra. Ovo vam je privatizacija Vršačkih vinograda koja je trebala biti sprovedena u avgustu 2013. Ovo je moje ministarstvo zaustavilo. Ovo sve jako dobro znaju sindikati i svi zaposleni u Vršačkim vinogradima. Ovo je jedan od modela kako je pljačkana država. Na subvencije godišnje se baca oko milijardu evra. To vam je situacija u kojoj, recimo, domaći proizvođač bojlera plaća poreze, a onda država uzme te njegove poreze i plaća njegovoj konkurenciji iz inostranstva da otvori radno mesto, njemu, njegovo ugasi i praktično tako kao stvara privredni rast. To tako ne funkcioniše ni u jednoj zemlji u svetu. Ovo su uzroci deficita, ne penzije. Znači, ovih 180 miliona evra koliko je uzeto od penzionera je samo kap u moru u odnosu na ono gde se baca novac. Kad pogledamo, recimo, parovi kompanija koje su navedene u ekspozeu, na primjer, JAT ili Železara, kod JAT-a, nakon promene, JAT je ostvario gubitak poslovni u 2014. godini od 75 miliona evra. Ja bih, naravno, takođe, kao i svi građani Srbije, voleo da je ta investicija dobra, da ona dobro funkcioniše, međutim, nažalost, to nije tako. Oni su dobili subvenciju od 79 miliona evra od države i tako su fiktivno napravili dobit. Znači, naprave gubitak, država da 79 miliona i ovo se jasno vidi iz finansijskih izveštaja i onda prikazuju dobit na papiru. Prošle godine, 2015. godine, gubitak je bio 45 miliona evra, država je dala subvenciju od 49, subvencija je poklon, ne bi li JAT, odnosno Air Srbija, mogao da prikaže dobit od 4 miliona evra. Ovo nije dobra ekonomska politika. Znači, pitanje je šta ne radi u toj kompaniji i to hoćemo da promenimo, da se fokusiramo na ono što ne valja, da ga odstranimo, ne bi li kompanija postala profitabilna. Železara, na primjer, je 2014. godine napravila gubitak od 134 miliona evra, dobila subvenciju od 36, tako da je u gubitak ispao 98, a prošle 2015. godine ovaj divni menadžment koji je postavljen je napravio gubitak od 144 miliona evra. Tako da kombinovano, kad pogledamo, gubitak je 278 miliona evra Železare kad uzmemo 2014. i 15. godinu. Da podsjetim, penzionerima je oteto 180 miliona evra. Znači, kako se uvodi red u ove firme? Pa uvodi se s onim ličnim kartama sa kojima sam počeo i te lične karte su, nažalost, ukinute i odustalo se od njih. Gde se popiše imovina, popišu se obaveze, kao svaki domaćin uvede se red u firmu. Nakon toga se pravi neki poslovni finansijski plan, očisti se firma od dugova, plate se ljudima za ostale zarade i plati se, poveže se staž i nakon toga se traže investitori. Ne pre, nego nakon toga. Zato što nigde nismo uveli red, zbog toga i imamo probleme u privatizaciji, jer niko to neće da kupi. Niko se ne zalaže za zatvaranje Železare, ali se zalažemo za to da se prvo uvede red i da se pogleda šta u Železari vredi, šta ne. Ono što se na kraju desilo je,
prodata je Železara za 46 miliona evra, odnosno nije prodata Železara, nego imovina Železare. Železara je ostala kao pravno lice i u toj Železari je ostao dug od 52 milijarde dinara. To je oko 450 miliona evra, preko toga, i slično kao i od JAT-a očekujemo da valjda će poreski obveznici to da preuzmu. Kad pričamo o pominjan jedan frizer koji šiša po kućama i ne plaća porez, problem sa tim je što ljudi ne plaćaju nerazumne poreze. I naravno, to je nelegitimna konkurencija, oni ne bi trebali to da rade, ali ljudi preživljavaju tako. Najbolji podsticaj za domaću privredu je smanjenje poreza i doprinosa. To je način da se izbegne siva ekonomija, to je način da se uvede red. Srbija je divna zemlja, ima pametne ljude, ima grozan sistem. Srbiji nije potreban vođa. Srbiji je potreban sistem i jednaka pravila za sve, a onda će pametni ljudi među nama uspeti u tom dobrom sistemu, kao i u Nemačkoj, da naprave dodatu vrednost i da naprave napredak. Hvala, napred. Potrošili ste vreme vaše. Znači, rešenje nisu strani investitori, rešenje Hvala. Su građani Republike Srbije i domaća privreda. Hvala. Hvala. Volite mandatar. Ja mislim da su građani Srbije mogli sada da se uvere kako izgleda ta politika o kojoj su pričali. I neko me je pitao danas zašto je dobro da su bili izbori. Ja mislim da je ovo jedan od razloga zašto je veoma važno da smo izbore održali. Zato što bi neko svojim svakodnevnim, nekad besmislenim, nekad manje besmislenim kritikama sticao poverenje ljudi, a ljudi bi mislili da je neko stručan i da negde nešto neko može da napravi. U ekspozeu naravno nismo čuli ništa, zato što ga nije ni pročitao. Čuli smo u ekspozeu da o nečemu nisam govorio o čemu sam govorio, pošto nije slušao, u to vreme je tvitovao ili nešto drugo radio. Ili je, da ne ulazim u druge detalje. Sa druge strane, juče sam ja čitao tekst na 270 strana. Sam sam ga pisao, dobio mišljenja ministarstva, sam sam pisao uvod i zaključak, sam ispravljao sve i sam radio sve. I nikada mi niko ne piše tekstove, ja ih pišem. Kao što ste znali i ranije. Ne znam šta vam je to značilo i šta vam je to trebalo. Za razliku od vas kojima su drugi pisali govore i dostavljali kada je trebalo da govorite dok ste bili u vladi Srbije. Ostavit ćemo i to po strani. I to je u redu. Ne može čovjek da stigne sve. Ne može čovjek da stigne sve. Govorite o povredama procedura. I ceo dan vas slušam sve. Nijednu proceduru, nijedan postupak, nijedan član, nijednu regulu nismo pogazili. Nijednu. Ni poslovničku, bilo koju, dakle, podzakonsku, zakonsku, ustavnu. Govorili ste da sam išao negde po nekim drugim zemljama, da se sa Srbima nisam sastojao, kad sam pitao koja je to zemlja, svi ćute, niko ne odgovara. Vi ste danas govorili ovde o nečemu šta je posao predsednika vlade, a šta posao predsednika vlade nije. Prvo, kad već govorite o detaljima, u Feketiću nisam bio predsednik, već potpredsednik vlade. Radio sam nešto što bih činio kao običan čovek. Uzre, tamo sam slučajno otišao, jer ovde prisutni Saša Antić je trebalo da ide. Čak sam se naljutio što ja moram da odem tamo tog dana. Toliko o vašim besmislenim pričama i izmišljotinama o tome kako je negde nešto planirano i ne znam šta organizovano. Tamo je bilo jezivo vreme da ljudi koji su se nalazili u automobilima, mnogi od njih mogu manje da trpe od mene. Mnogi. Mogu mnogo više da trpim nego što možete da mislite. Te sam lakše podnosio tu vrstu strahovite hladnoće i posebno onog vetra. Pojavio se neki autobus, trebalo je tu dečicu prebaciti negde, malo nas je bilo, samo sam uradio ono što bi svako drugi normalno uradio. Vi ste zbog toga vodili godišnju kampanju. Ničim drugim se niste bavili. A zašto? Pa zato što vam je bilo lepo da sedite u toploj sobi i da odatle kritikujete nekoga ko nije bio u toj toploj sobi. Smeta vam što sam nosio ćebad ljudima koje smo izvlačili iz poplavljenih područja. Da, i to je posao premijera. Jer posao premijera je da bude sa svojim narodom, da pomogne svome narodu u svakoj situaciji, na svakom mjestu.
Smetaju vam klozeti. Znam da nije politika i dok nije bila politika, dakle dok nije bila politika, upravo nam se to i dešavalo. Imali smo slučaj da smo imali prljave klozete i da nigde niko ni na koji način u stvari nije ni brinuo o tome. I onda sam rekao, ništa, pravimo ovu akciju preko Kancelarije za javno ulaganje i danas u ovom trenutku da vas obavestimo, 309 objekata obnavljamo. Mislim da ćemo do kraja godine već uspjeti taj broj da uvećamo na 600 i naredne godine, ja sam pogrešio, mislio sam da možemo 1000, ali sami znate da po procedurama nije lako i da je to mnogo komplikovanije nego što izgleda. Ali ćemo zajedno sa sljedećom godinom imati i preko 1500 objekata, dakle i domova zdravlja, i ambulanti, i škola, bolnica i svega drugog što radimo. I to ne govorimo o ovim velikim sistemima kakav je klinički centar. Dalje, rekli ste da ja govorim da su građani lenji. To mi pokazuje da niste slušali, jer sam ja juče ovde nedvosmisleno rekao da nas je sistem 60. i 70. socijalističko samoupravljanje doveo do toga da izgubimo preduzetnički duh, a sve što nam se dešavalo 90. i 2000. da smo izgubili radne navike. Bio sam vrlo precizan. Upravo sam govorio o sistemu. A Srbi nikako nisu lošiji ljudi od bilo koga drugog. Ja nemam rasističke teorije da bih rekao i da smo bolji od nekog drugog, ali svakako nismo lošiji. To što sam otvoren pa mogu da kažem šta mislim o mnogim stvarima, pa jesam. Zato mi smeta kada se hvalimo neradom i kada vi možete da izađete 500 puta napolje, a ja ne mogu da izađem i pri tome ćete da mi govorite kako možete vrednije i marljivije da radite. Ne možete. To znam i kad ste radili u vladi. Slučajno to znam. Možda ste najpametniji na svetu po ovome što govori Deutsche Welle i Amerikanci, vidim da jeste. Ali ja to nikad ne bih mogao da smislim te modele. Ali vidite, znam tačno ko koliko radi u vladi, za svakog ministra. Znam tačno koliko ste radili. I nikada ni o tome, ni o drugim stvarima nisam govorio. I po tome se ljudi prepoznaju. Zato sa vama niko nikada neće da sarađuje. Niko nikada. Nema to kog možete da nađete ko hoće s vama stvarno da sarađuje. I svi to znaju. I svi u ovoj sali to znaju. Smejali su vam se čak i oni koji vas tapšu po ramenu. Smejali su vam se dok ste govorili o stranim investicijama. Pričali ste besmislice. Pričali ste bukvalno gluposti. Pričali ste nešto što je nemoguće da bilo ko razume i da onda... Ja se ne žalim na ometanje. Bilo vizuelno, bilo audio, meni ne smeta ništa. Samo da vidim, hoćete moći da izdržite, da držite tu ruku dok ja ne završim. A da je ne spuštate. Da vidim da ste bar toliko vredni. Dakle, ja sam saglasan sa tim da postoje... Izgleda niste mogli da izdržite ni 30 sekundi. Dragi prijatelji, dakle, svi ste videli, oni gledaju u kameru kada ih kamere snimaju i onda dignu, a teško im je da drže knjigu od 50 grama u svojoj ruci. Dakle, ja nisam ovde zbog prenosa, već zbog istorije, ali oni jesu zbog kamere i prenosa. Kažete da je problem partokratija ili partitokratija, kako god hoćete. No, samo ima jedan problem. Pa vi ste najbolji mogući primer kako to ne treba da funkcioniše i kako se zloupotrebljava partijska moć. Pa vi ste ovde... Nećete verovati, udruženje Dosta je bilo. Iz Beograda. Obratilo se sa zahtevom u dodelu u zakup sledećih poslovnih prostorija. Poslovnog prostora u Beogradu, ulici Bogdana Žerajića, broj 24A. Poslovnog prostora u Beogradu, ulica Radnička, broj 54, druga zona. I poslovnog prostora u Beogradu, ulica Dimitrija Tucovića, broj 49, prva zona. U zahtjevu se navodi da je udruženje Dosta je bilo dobrovoljno, nevladino i neprofitno udruženje. Nisam znao.
osnovano na neodređeno vreme radi ostvarivanja ciljeva. Ne znam nija kakvih. U svim oblastima u kojima nešto može da se uradi i tako dalje. Ali suština je zašto su oni to tražili. Jer kad traže kao politička partija, oni na to nemaju popust. A pošto oni nisu politička partija, pošto nisu politička partija, onda mogu da imaju 80% popusta. I tako su hteli da na samo ta tri poslovna prostora ukradu 80% para građanima Beograda i građanima Srbije. Srećom, to im nije dozvoljeno. Da niste slušali šta sam govorio u ekspozeu i da vas to uopšte nije zanimalo, video sam i po tome šta ste govorili o zakonu o poreklu imovine. Trebalo je da pročitate i moj prethodni ekspoze, videli biste da u tom ekspozeu nema ni jedne jedine reči o zakonu o poreklu imovine. I to sam vam više puta govorio. Ajde, ustanite malo, malo ste stajali, ustanite još malo. Ustanite još malo, ajde. E tako, poslušajte me, ljudi. Ovo je strašno. Ne, oni mi ćemo skušati. Dakle, dobro je malo, dobro je da su malo razonode i relaksacije uneli u Narodnu skupštinu. Ako ništa drugo, pričali su o velikoj ozbiljnosti i velikoj odgovornosti, dobro je da malo razonode i relaksacije donesu. Dakle, niste slušali šta sam govorio oko zakona o poreklu imovine, jer zakon o poreklu imovine nisam ni pomenuo u ekspozeu. Juče sam ga pomenuo i juče sam rekao da ga nisam pomenuo u prvom ekspozeu, ali da sam o tome govorio kasnije i da sam veoma nesrećan što tako nešto nismo uradili. A šta ćete, svako se češe tamo gde ga svrbi. I prvo čega se dočepao, to je zakon o poreklu imovine. I govorili ste o uređenim sistemima. I ja sam saglasan. Sjedinjene Američke Države su jedan veoma uređen sistem. Veoma uređen sistem. Kod njih je, ne postoji ništa važnije, ne postoji veća vrednost od toga da platite porez i ne postoji ništa veći problem od toga nešto ste se naljutili, nešto ne cokćete više kod ceo dan što ste radili. Mislili ste valjda će svi da se razbeže kad se pojavite. Jeste to očekivali? Jaoj. Dakle, nadam se da neću biti primoran da čitam, ali da vam kažem materijal koji sam doneo, ljudi, veći je od ekspozea, pa bar dva ili tri puta. E sad, nevezano za to, da se vratimo na ozbiljan deo zbog građana Srbije. Nisu oni naročito važni i nisu oni naročito bitni. Da razgovaramo o nečemu što je izuzetno bitno, jer vidim da to postaje mantra svima koji ne znaju ništa. Neću da govorim o njegovim predlozima kako da se porez na imovinu poveća 10 puta, što građani Srbije treba da znaju. Neću da govorim o drugim stvarima, ali hoću o sledećem. O tome da treba da, kad govorite o Železari, treba da kažete građanima Srbije sledeću stvar. Da Železaru nas bi koštalo 100 miliona evra. Što vi znate, ostali građani Srbije ne moraju da znaju. A vi morate to da znate. I uveren sam da znate. Dakle, da nismo doveli Kineze, 100 miliona evra nas košta da dovedemo do skreča. I mi to moramo da platimo. Dakle, prazna fabrika nije 0 dinara za nas. To ljudi treba da znaju. I nije 0 radnika, a imamo ih u ovom trenutku 5050 koji primaju platu. I imamo još 5000 ljudi koji rade sa njima, kao kooperanti. I znam ja da je bilo vas baš briga za tih 10000 ljudi. Imali smo i sreće. Uz to što smo mnogo radili i borili se da se to dogodi. Mi bismo, dakle, platili dodatnih 100 miliona samo da uništimo naša postrojenja u Železari. A mi smo doveli nekoga ko nam je za to što je bilo ništa ili minus 100 miliona od imovine,
dobili 46 miliona i dobili 5050 zaposlenih radnika, 5050 plata i rast bruto domaćeg proizvoda i najmoćniju fabriku u Srbiji. I to ljudi u Srbiji treba da znaju. Zato što to pričate je najobičnija magla, kao i svi drugi koji pričaju o stranim investicijama. I to znaju i ovi ljudi ispred vas. To znaju svi. Nije slučajno da u Srbiji postoji 3 ili 4 ozbiljne političke stranke. Ne stiče se to za 1 ili 2 dana. Zato što to ozbiljnima ne može da se desi. Može da se desi na ličnom nivou ovako ili onako. Ali ozbiljne političke stranke da govore na takav način nikada ne mogu da govore. Vi govorite o tome da strani investitori dobijaju više, ne dobijaju, dobijaju potpuno isto kao domaći. A ko vam to kod nas proizvodi bojlere? A ko je to ko proizvodi bojlere kod nas tražio subvencija da ih nije dobio? Da je tražio bilo kakve postice? Imate li slučaj? Nemate ga. Nema ga nigde. Evo Bekament odlično radi firma, izvozi u Albaniju, izvozi u Hrvatsku. Dobili su sve što su dobili svi drugi. Kako se zove druga firma u Plani ili Palanci ili Smederevu, ne znam, već takođe su dobili sve isto. Još 2 nove firme danas u, mislim, Leskovcu i ne znam gde privatne takođe su dobile. Svako će da dobije ko nam ponudi plan, ko nam ponudi program. I ne ode milijardu evra, nemojte da izmišljate, nemojte da izmišljate, milijardu evra nije otišlo čak ni u vreme Fijata. Jer su nam i tamo obaveze bile značajno manje. Ali to vama tako dođe, zato što je to lepo. Znate, narode, 180-200 miliona ovde, to je sitnica, jer mi ovde ćemo dobiti milijardu. Nemojte da pričate svašta. I sa tim je dosta. To su najobičnije prevare i najobičnija magla. Kao i sve drugo. Kao i sve drugo. Vreme je da ustanete, niste dugo i bit će zanimljivije ljudima ovde u sali. Svaki put kad ga nešto pogodi, oni dižu poslovnik. Kao da će poslovnik da mi zapuši usta. Pa ja se ničeg ne plašim, ne vas da se plašim. Nisam se plašio ni kada su mi pretili u Briselu, kada su mi govorili da mi je gotovo sve i da treba da znam šta sam uradio kada sam odbio onaj prvi briselski sporazum. Ne vas ću da se plašim. Vaših izmišljotina i neistina. I svega što ste ispričali ovde. Dakle, ja mislim da je veoma važno da građani Srbije znaju, pošto sam vam već odgovorio danas za Ustavni sud i za penzije, sad ću da vam odgovorim i za sve investicije. Ne, to ću u replici. Dakle, naravno da ne razume gospodin Radulović ugovor koji je mogao da pročita oko Air Srbije. Ne razume i ne može da razume, a možda i neće. Ima tu svega pomalo. Dakle, on ne zna da računa ni neto rezultate, ni prihode od prevoza roba i pošte, ni operativne prihode, ni šta je bez dotacija operativni prihod i ovaj drugi prihod. Šta je naša ugovorna obaveza da kao većinski partner ulažemo u preduzeće, a šta je ugovorna obaveza Etihada i tako dalje. Dakle, ni dinara nismo uplatili više od onoga što je naša ugovorna obaveza. Uspeli smo da dobijemo danas vrednost aerodroma. Digni bre malo poslovnik. Dakle, imali su... Izvinjavam se što nisam persirao, ja sam krivo, prostite. Dakle, imali smo aerodrom koji je vredao 50 miliona evra. Danas vredi u upfrontu da dobijemo na 25 godina odmah 350 miliona, možemo Vujević 350, otprilike. Govorimo o realnoj ceni, 350 plus concession fee između 10 i 15 miliona evra svake godine, pa vi izračunajte. Od nečega što je propalo, što nikakvu vrednost nije imalo, napravili smo zlatnu koku Balkana, ne samo Srbije. Ali ne vredi, ne možete to da priznate. Ne možete to da priznate zato što treba da se nađe neki model kalifornijski ili kanadski ili ne znam već kakav, da se to nešto čudno desi. Ovde nema nikakvih čuda. Ovde je sve potpuno normalno, sve potpuno vidljivo i apsolutno transparentno. Da pričam, da odgovaram na ono što su mi pričali, šta će sa strane da govore. O tome ko su kriminalci, ko nisu kriminalci, pa jedva čekam. Samo čekam. Pa da vidim šta će da kažu. Pa ćemo onda da vidimo
i ko je kakav kriminalac i ko našta ne odgovara i o svemu drugom. Ali je veoma važno da ljudi u Srbiji znaju da bez stranih investicija nam nema oporavka. Naš preduzetnički duh nije na tom nivou, zato insistiramo na dualnom obrazovanju. A za 3, 4, 5 godina, ako možemo da budemo nosioci takozvane pametne industrije, posebno nosioci razvoju IT sektoru, nema problema. Bolje da se oslobađamo takozvanih labor intensive, radno intenzivnih industrija i da prilazimo tome. Danas ne možemo da biramo. Danas to ne možemo da biramo, ne možemo da se ponašamo drugačije. Ovo je jedino moguće i to je jedino što radimo. I znaju oni to. Samo nisu naročito zainteresovani da kažu ono što je istina. Zato što u našoj zemlji postoji nešto, a to je da vam mržnja donosi poene. Neke novine napisale sutra, kaže, plaćamo to da navijači ne viču Vučiću pederu. A ja im kažem, danas im nacrtam ovde, oni samo Vučiću pederu viču bez prestanka. Ništa drugo ne viču. A šta da radite? Šta ćete? Kad nekog rukovodi mržnja, kad nekog rukovodi neistina, i to je jedino moguće. Na sve da odgovorite, ne možete. I to je ono što jeste vaš problem. I to je ozbiljan problem. Na to koliko mogu da odgovorim, odgovorit ću. Ne mogu na sve da odgovaram, ali želim da se zahvalim na činjenici da ste bar danas ovde. Bilo bi dobro da ste bili juče, onda ne biste pogrešili oko zakona o poreklu imovine, ne biste pogrešili oko nekih drugih stvari. A što se karo papira tiče, kad god ste zainteresovani, navratite, ja ću vam pokazati lično, samo ja ne mislim da je to za paradu ili za bilo koga drugog, pošto mislim da imam dovoljno pameti da sam pišem, mislim da sam dovoljno obrazovan da sam pišem. A sa druge strane, kako bih vam rekao, hajde ko Boga vas molim, kažite nam neku ozbiljnu ideju šta to treba da uradimo. Recite o nečemu o čemu smo govorili u ekspozeu, bilo šta. 20 minuta ste govorili da ekspoze niste pomenuli. Da ga ni jednom rečju niste pomenuli, sem da vam je ekspoze kasnio. A kad ste vi birani za 24 sata, tad vam nije smetalo. Tad je bilo sve u redu. Odoh trk do fotelje, tad je bilo super i tad procedure nisu pogažene. A sad procedure pogažene. Koja procedura pogažena? Koji član ustava? Koji član zakona pogažen? Kog podzakonskog akta? Nema ništa. Eto, tek tako da nešto kažemo. Tek da nešto izmislimo. I uopšte se ne sekiramo što smo nešto izmislili. Pričate o partijskim vezama. A pogledajte na što vam liste liče. Pogledajte na što vam liste liče. A pogledajte šta vaši partijski drugovi govore koji su bili partijski drugovi 7 dana. Ne šta ja govorim, nego vaše partijske kolege. Da nije Deutsche Welle Vučićev tabloid. Deutsche Welle svaki dan govori nešto protiv mene, kao što znate. Ne poznajem nikog iz Deutsche Welle. Da nisu nekredibilni. Govore neistine. Lupaju Amerikanci gluposti oko poreza. Ne znaju Amerikanci šta je porez. Vi znate, a oni ne znaju. Pa su pogrešili nešto. Ja vas molim samo da se... Meni nije problem da ulazim u takvu vrstu rasprave. Ali uvek bolje da se vratite na ekspoze i da kažete šta je to što biste vi uradili. Bilo bi dobro da ste pohvalili nepostojanje deficita, zato što znam da znate da koliko je to važno i koliko je to dobro. Bilo bi dobro da ste o nekim stvarima i pristojno govorili, kao što su neki drugi govorili ovde, makar o deficitu, iako su sve drugo kritikovali. Ali ja nemam problem. Veoma sam srećan što ste danas govorili. Nadam se da ćete imati tu priliku što češće i što više u budućnosti, a ja ću gledati da ne propustim tu priliku da vam se svakog meseca najmanje po jedan put odavde obratim i da mogu da ukažem na sve to što ste izgovorili u prethodnom periodu. Hvala vam najlepše. Vraćam reč. Poštovani poslanici, primili ste ostavku narodnog poslanika Srđana Kruževića na funkciju poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srbije i izveštaj odbora za administrativno-budžetske, mandatno-imunitetska pitanja Narodne skupštine. Povodom razmatranja ove ostavke, koji utvrdio da je podnošenjem ostavke nastupio slučaj iz člana 88
stav 1. tačka 2. Zakona o izboru narodnih poslanika i predlaže da Narodna skupština u smislu člana 88. stav 3. i stav 4. istog zakona konstatuje prestanak mandata ovom narodnom poslaniku. Saglasno članu 88. stav 1. tačka 2. i stav 3. i 4. Zakona o izboru narodnih poslanika, Narodna skupština na predlog Odbora za administrativno-budžetska mandatno-imunitetska pitanja Narodne skupštine konstatuje da je prestao mandat pre isteka vremena na koji je izabran narodnom poslaniku Srđanu Kruževiću danom podnošenja ostavke. Saglasno zakonu izboru narodnih poslanika izvršit će se popunjavanje upražnjenog poslaničkog mesta u Narodnoj skupštini. Replika Saša Radulović, izvolite. Hvala. Pa, omalovažavanje političkih protivnika i vređanje je zaista jako loš manir i znak je velike slabosti. Ja to neću raditi. Mislim da time degradirate Narodnu skupštinu. To što imamo razlike u tome šta mislimo treba se radi, zaista nisu nikakav razlog da se na ovakav način obraćate narodnom poslaniku. Poslovnik jasno kaže da vređanje nije dozvoljeno. Poslovnik jasno kaže da ne možete na ovakav način lično da govorite o ličnim stvarima i ličnom životu narodnog poslanika. Vi ste ovde gost u Narodnoj skupštini. Građani će moći da vide ovo vaše izlaganje i ovu količinu uvreda koju ste sasuli. Ovo zaista nije dostojno jednog premijera. Premijer bi morao pristojno da se ponaša i da govorimo o temi. To što mi imamo razliku sa vama o tome kako treba voditi ekonomsku politiku nije razlog za uvrede i nije razlog za iznošenje neistina o ličnom životu. I ja bih mogao o vašem, ali neću, to zaista nije za Narodnu skupštinu. Ja mislim da biste trebali da se upristojite i ne treba da dobacujete sada. Ja vas nisam prekidao, a nisam se slagao ni sa čim što ste govorili. Mi poslovnik dižemo onog trenutka kada kršite poslovnik i to vam je znak da ga kršite. Ili govorite mimo teme ili vređate narodne poslanike. Ovim praktično pokazujete koliko poštujete pravila institucije sistema. Problem u Srbiji je što nema sistema, ima samo vođa. Urušene su sve nezavisne institucije sistema. To pokazuje i stanje u pravosuđu, stanje, ono što se desilo u Savamaloj, to je jedna suspenzija pravne države, a vrhunac vašeg nepoštovanja je neprimanje tužbe od strane suda, jer od 2014. godine sud ne sme da vam uruči tužbu. To nije primereno jednom premijeru. Ja vas ne vređam, ne omalovažavam, govorim o postupcima, ovo je jako važno. Znači, mi moramo se vratimo na suštinski razgovor. Možemo da se ne složimo, ali ne treba da se vređamo. Hvala. Poslaniče, replika. Ovo je bilo i na moj račun. Dakle, jedna uvreda nije izneta na vaš račun. Jedna jedina. Jedna jedina. Da ne kvarimo tapšanje, pa da dam, kad se završi ovaj aplauz, samo moment. Samo sam raščistila kao predlagač. Samo dve reči. Naravno da vas nisam uvredio, nikoga vam u porodici nisam pomenuo, nisam pominjao ni drugima, a znate da bih mogao. Mi ne radim to. Vi ste to radili tamo gde nisam mogao da vam odgovorim. Onako kako džentlmeni ne rade. A tamo gde sam da odgovorim, ćutite kao zaliveni. E u tome se razlikujemo nas dvojice. Što ja ne bežim od duela, a ne ogovaram vas i ne govorim strašne stvari kada niste prisutni da govorite. E sad da vam pokažem šta je rekao kad pričate o podacima. Malo pre govorio o Fondu za razvoj i bačene 2 milijarde evra, gospodin Radulović. Bilansna suma Fonda za razvoj je 140 milijardi dinara svega. I kakve su to 2 milijarde evra? O čemu priča? Gde su te 2 milijarde? Nema veze. Onako usput smo rekli, pa kako bilo. I nikakav problem nije da se ne kaže istina, ako prođe, prođe. A inače, ako je 1 milijarda evra mogla da se uštedi na zaposlima, to znači da je trebalo otpustiti 120.000 ljudi. To znači da biste 24% zaposlenih u javnom sektoru otpustili. To je ozbiljna tema.
I o tome je trebalo da govorimo. Samo što to niko nije umeo da prevede građanima Srbije. Da, gospodin Radulović bi otpustio 25% ljudi u javnom sektoru. 25% ljudi. Da bi mogao da ostvari ono što je rekao, uz ovo što je neistina. Ako je uvreda gospodinu Raduloviću to, što sam samo pomenuo, čak vas nisam ni pitao hoćete li da platite i kad ćete da platite, što sam samo pomenuo porez, što je tema celokupne javnosti u Srbiji, izvinite, onda sam verovatno pogrešio. Ali ja računam da je pitanje plaćanja poreza, bio sam ja, imao sam ja iskustvo jedno, kada sam kasnije u plaćanju pre jedno 15 godina za infostan ili za tako nešto. Skupo sam to platio i naučio sam. Je li tako bilo? Se sećate? Pa to je kad ste vodili onu kampanju protiv mene. Pa da, viš. Samo nema Tuborg piva nigde. Dakle, i skupo sam to platio. Ali to je kod mene račun bio 80.000 dinara, tako nešto. Kakav crni račun od 1.069.000 dolara. Odakle bre ljudi 1.069.000 dolara? I to samo za porez. I to samo za porez. Ali, mnogo je važnije ovo drugo što smo danas raspravili. I oko stranih investitora, i oko fonda za razvoj, što nije bila moja ideja. Uvek sam se ježio banki, razvojnih i svega ostalog, jer je tačno da je to mesto za moguće zloupotrebe i to je jedina stvar koja nije neistinita. Dakle, ja mislim da su građani danas mogli dobro da shvate i ko razume šta su stvari koje možemo i koje moramo da menjamo, a ja nemojte da imate nikakvu iluziju. Šta god da kažete, a da je prihvatljivo za državu, ja ću svaki put da kažem da je to prihvatljivo i da je to u redu. I neće mi smetati sva lična mržnja koju ste prosipali protiv mene i protiv moje porodice, jer se ja po tome razlikujem od vas. Onog sekunda kada to izgovorite, niti dižem poslovnik, niti postajem nervozan kao vi, vi ste me relaksirali i oraspoložili. Imao sam težak i naporan dan do ovog trenutka, gotovo 12, 11 sati sam ovde, svakome sam morao da odgovorim i nijednog trenutka mi nije bilo tako zabavno kao u dijalogu i razgovoru sa vama. Hvala vam na tome i želim vam mnogo uspeha i u budućnosti. Hvala. Sljedeći govornik, Marijan Rističević, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, dok gledam ove nasmejane preplanule face, verujem da je to stečeno u poljoprivredi. Ali sumnjam. Mislim da je tu zaglavio deo novca koji je opljačkan od naših građana. Dok naši građani jedva preživljavaju, očigledno da neki veoma dobro životare na belosvetskim morima. Ne vidim Balšu. On mora da je na Maldivima. Ima problema tamo sa nekom patkom. Sa patkom žute boje. Koliko zvezdice ima, ne znam. Ali da je na Maldivima, to je gotovo sigurno. Brana Crnčević je rekao, govor je dar. Ćutanin je još veći. Mislim da po izlaganju mog kolege iz sela Stečevci, iz organizacije Nikad im dosta nije bilo, da je najbolja potvrda da je Brana Crnčević bio u pravu kada je mislio da je bolje nekad ćutati nego govoriti. Ja nemam ništa protiv što je moj kolega, da li je to možda povreda jelovnika, gospođo predsedavajuća ili gospodine predsedavajući, molim vas da upozorite ove iz Nikad im dosta nije bilo, da na ovaj način ne ometaju govornika. Prvo, oni to meni ne mogu učiniti. Ja se ne dam tako lako prevariti. A možda u toj povredi jelovnika nije bilo dovoljno aleve paprike u zapršti od pasulja, pa su ovi iz kompanije, kako se to zove, Kradulović, Rodni Del Boy Company, to ustanovili i surovo kaznili konobare i kuvare. Čujem da imaju nameru da isprazne tu menzu. Ja u menzu više ne idem.
Nije mi se smučila menza. Smučili su se ovi iz Nikad im dosta nije bilo. I maltretiranje konobara i kuvarica. Čuo sam da želi... Evo ga. Gospodine predsedavajući, produžit ćete mi ovo vreme. Prvo vas molim da isključite ventilaciju. Ako već maš ovim poslovnicima, da budu energetski efikasni. Da uštedimo nešto. Neka korist od njih. Mašite malo brže. Mašite malo češće. Ali molim vas, ajde da štedimo energiju, kad već ovdje imamo nekoliko peri ventilatora koji to uspešno rade. Dame i gospodo narodni poslanici, ja sam shvatio da moj kolega, nazovi ekonomista, ostajte ovde, sunce tuđe. Evo beže, šta da radim? Istina boli. Ja mislim da nije čitao ekspoze, iz prostog razloga, zato što sad beži, a drugo, ja mislim da on ništa duže od jelovnika ne čita u ovoj skupštini. Dame i gospodo narodni poslanici, ja nemam ništa protiv što on zavrnuo Amerikance za milion evra. Ja mu to ne zameram. Ja mu zameram što je nas zavrnuo za više miliona. A evo i kako. Dame i gospodo narodni poslanici, da li vi možete da budete danas u 15 do 18 parlamenata u isto vreme na 15 različitih destinacija? Da li možete? Da li možete, recimo, u istom trenutku da upravljate sa 15 automobila na 15 različitih puteva? Ne možete. A vidite, on je mogao da upravlja sa 15 firmi kao stečajni upravnik u isto vreme na 15 različitih destinacija i da za svaku od njih prima po jedan honorar. Samo od BK kompanije za 4 firme je dobijao 8.000 evra mesečno. I zato kad kažem da mu ne zameram na tome što je Amerikance zavrnuo za milion, već da mu zameram zato što je nas zavrnuo za milione. Nije bio on stečajni upravnik zato da bude od pomoći sebi, već od pomoći sudu. On je, bre, trebao da nameri poverioce. Trebao je da nameri sirote one ljude, radnike koji su ostali bez stanova u Delta Legalu. On nije namirivao poverioce. On je namirivao sebe, kuma, rodbinu i tako dalje. On priča o partokratiji. Mi smo ga ovde izabrali za ministra. A onda on u vladi počeo da pravi partiju. I sad nam takav čovjek priča o partiji. Čak i nije registrovao kao partiju. A znam i zašto. Prvo treba 10.000 potpisa. Ili 1.000 koliko želi da bude manjina. S obzirom da ima nekoliko državljanstava, a ja mu na tome ne zameram, mogao je da izabere da li će biti Kanađanin, Indijan, američki Indijanac ili Mohikanac. Svejedno mi je, mogao je da bira. Ali on osnovao takozvanu nevladinu organizaciju za koju da vidim da je preraslo u antivladinu organizaciju. A zašto? Zato što nevladine organizacije ne podležu kontroli Agencije za borbu protiv korupcije, to je jedno. Broj dva, nevladine organizacije, za razliku od političkih stranaka, mogu da primaju novac iz inostranstva. Političke stranke to ne mogu i ako to učine, brišu se iz registra. E, zato je onaj vođa, iz Nikad im dosta nije bilo, a ja ću dodati, niko se od njih oznojio nije, napravio veliki novac na 14 firmi u kojima je vršio stečaj. A kako je osnivao partiju? Samo trenutak. Sada ću vam pokazati. Piše on kao ministar članovima svoje, nevladine, antivladine organizacije. Moja i Cvijanova poslanička grupa, to piše pred izbore 2014. sigurno će biti deo buduće vladajuće koalicije. Jer su to MMF i Amerikanci postavili Vučiću kao uslov. To piše on. To sam malo uvećao. Kao ministar. Onaj što je protiv partokratije,
to piše članovima svoje partije. Kaže, ja bih trebao da preuzmem, ponovo spojeno, Ministarstvo privrede i finansija, a moj najbliži saradnik, kum, A.S., da ne govorim celo ime, tu je negde, to je ova lista koja, ne znam, bez kumova, bez ova prepuna kumova, šurnjavi i tako dalje, vi ste rekli? Dobro, A.S., kaže, a moj najbliži saradnik, A.S., mesto guvernera Narodne banke Srbije. Nakon što Jorgovanka Tabaković posle izbora bude imenovana za ambasadora, jasna je želja Amerikanaca da u novoj srpskoj vladi žele svoje pouzdane ljude na dva ključna mesta. E sad, gospodo Amerikanci, ako ovo je tačno, i treba je da vas zabrne. Ako ste mislili da ćete ovim kad ga stavite, da vam vrati onaj novac što vam je tamo dužan, onda ste se gadno prevarili i mi vam se izvinjavamo na tome što ga nismo ponovo izabrali. Da bude ministar opštenarodne propasti. Ja verujem da ovo nije istina. Ali, gospodo Amerikanci, ako je ovo istina, stvarno ste na niske grane pali. Dame i gospodo, ako ste očekivali od jednog elektroinženjera, ako ste očekivali od jednog nazovi ekonomiste, samozvanog ekonomiste, da možete da napravite dobrog ministra, gospodin Dačić nije tu, on kaže da ga je predložio, to je isto kao kad bi klovnu stavili krunu i očekivali kralja. To je nemoguće. Dakle, iz tih razloga, ovi koji mašu poslovnikom, jelovnikom, su počeli ne da mrze vlast, već mrze državu. Oni i ovi drugi preplanuli, državu mrze, ali ja moram priznati i da su je voleli, ali samo da pljačkaju. Ja ovde nisam da branim vlast, već branim državu. Mi smo prošli kroz dva perioda. Jedan period, kad su nas 90-ih spolje ugrožavali, i drugi period, od 2000. do 2012. godine, a u Vojvodini i do 2016. godine, to je taj drugi period kad su nas iznutra surovo potkradali. Dame i gospodo ministri, sadašnji i budući predsjedniče vlade, sadašnji i budući ministri, ja kad branim državu, branim iz prostog razloga što određeni ljudi i centri koji su nas 90. godine ugrožavali, ponovo žele da nas ugrožavaju i to pomoću onih koji su nas od 2000. godine do 2012. godine surovo potkradali. Izvode se razne manifestacije, njih vlast na izborima ne interesuje, njih ne interesuje skupština kao što vidite, njih interesuje vlast bez izbora, nemirima i nasilje. Za njih je vlast dobijena nemirima i nasiljem, demokratija, a vlast dobijena na izborima, u skupštini formirana vlada, za njih je to autokratija i diktatura. Ja bih želeo nešto da progovorim i o natalitetu i o poljoprivredi. I mislim da je to uzajamno vezano. Dame i gospodo, danas nas ima 106 manje nego juče. Sutra će biti 106 naših državljana manje nego danas. Dok mi sedimo ovde, manje je 50 do 60 naših građana. Srbija se prazni. Kad uzmemo i da se odseli 50 ljudi, naša knjiga državljana se tanji u korist knjige umrlih i knjige odseljenih. Iz tih razloga ja želim da pohvalim taj deo, da se po prvi put o natalitetu povede računa. Jer to direktno ugrožava selo.
a mi u ovoj grupi imamo dve poljoprivredne stranke, dve seljačke stranke. Od 4500 naseljenih mesta, 200 sela je nestalo. 1000 sela ima manje od 100 stanovnika, što znači da će nam izumreti jedno selo dnevno. Iz tih razloga ja i želim da pohvalim Vladu, s obzirom da pitanje, to pitanje nije pitanje poljoprivrede i sela, to je pitanje bezbednosti, to je pitanje suvereniteta, teritorije se prazne i bela kuga je najefikasnije etničko čišćenje. Kad se teritorije isprazne, njih će naseliti neki drugi narod. Agresija kolevkama, to smo mi već doživeli, je najuspešnija agresija. Iz tih razloga i treći put treba pohvaliti Vladu, prvu Vladu koja je rešila da ima ministra ili ministarku za ta pitanja. Oni koji danas govore o poljoprivredi i selu su sinove poslali u grad. Ne možete imati mlade na selu, a sinove i ćerke poslati u grad. Ne možete imati snajke na selu, a ćerke poslati u grad. Ne možete pričati o genetski modifikovanim organizmima, kad ja dobro znam da je to propagandna akcija. Jedno je proizvodnja, drugo je promet. Vi ste napravili takvu situaciju da se oni u Srbiji ne mogu proizvoditi, ali se kroz meso, mleko i druge proizvode nekontrolisano mogu uvesti. Znači, vaša akcija, za koju mislite da je patriotska, je antipatriotska. Ona glasi, bolje to uvesti nego ovde proizvesti. Ja nisam zagovornik proizvodnje genetički modifikovanih organizama, ali vam moram reći da ulazak u Svetsku trgovinsku organizaciju ne mora da znači proizvodnju genetički modifikovanih, pa čak ni promet. Od slučaja do slučaja se to da suspendovati, zabraniti, eskivirati i to ne radimo samo mi, ne bi radili samo mi, to bi radilo više zemalja. Ali da vam kažem koliko je to plaćeno. Iz kase, to kad su vladali ovi preplanuli, 13.1. zagovornik toga je dobio 2011. euro je bio 101 do 104 dinara tokom te godine, 2.548.346 dinara i 40 para. 22.9. iz iste kase dobio od tog ministra 1.826.256 dinara. 28.10. 1.500.000 i 26.12. 80.039 dinara. Ukupno je dobio 5.954.665 dinara. U godini kad je Boris Tadić govorio da ćemo usvojiti nove genetičke načine proizvodnje hrane. Dakle, bio je na njihovom platnom spisku, bio je dva puta u Americi, a danas obože patriotski zagovara odbranu od genetički modifikovanih organizama, s tim što bi se oni mogli uvesti, ali se ne bi mogli proizvoditi. Dame i gospodo, da ne duži, mi ćemo izabrati Vladu, vi ćete biti budući ministri, mandatar će biti ponovo predsjednik Vlade i to je ono što me radi. Država je ozbiljna stvar i ona se ne ukorenjuje tako lako. Kad napravimo državu, državu slobodnih i hrabrih, državu sposobnih, kad je ekonomski stavimo na noge, poštovat će nas oni koji nas do sada nisu poštovali. Ja ću izaći zadovoljan i otiću u svoje selo Novi Karlovci, proći ću između cara Dušana i Karađorđa, otiću na svoju njivu i stisnuti grudu zemlje i reći ću simbolično da mi je drago što se Srbija podiže, što više ne gmiže, što se diže. A i vama, dame i gospodo, poslanici i ministri, preporučujem da isto uradite, da čvrsto stisnete i čuvate i unapređujete ovu zemlju, jer ona se ceni ne po tome kako se vlada, već kako se zemlja unapređuje. Dame i gospodo ministri, ja vam kažem da se ne obazirete na kritike praznih ljudi, praznih teorija, punih sebe. Dostojevski je rekao,
ako idete putem i zastajkujete, da svakog psa koji laje gađate kamenjem, nikada nećete stići do cilja. Dame i gospodo narodni poslanici, gospodo ministri, oni nisu vredni. Nemojte zastajkivati. Oni nisu vredni ni vremena ni kamena. Oni nisu vredni ni vremena ni kamena. Hvala.